Prema rečima Nenada Đorđevića, direktora sportskog centra, svi programi u okviru Božićne škole su posećeni. Deca tokom dana učestvuju i na nekoliko različitih programa. Meteorolozi za četvrtak najavljuju zahlađenje i sneg, tako da Đorđević očekuje da počnu i škole skijanja i klizanja. Karate klub Proleter i judo klub realizuju program samoodbrane. Tako da smo otprilike ovo smislili kao jedan kurs samoodbrane za svu našu decu. 20-ak dece je bilo, kažem, nije bitno ni koliki veliki, menjaju deca programe, juče su bili na školi glume, pa dođe vamo i tako. Tako da se taj broj menja, ali generalno ovaj grip koji je bio, moram da kažem da je otprilike 50% anketnih listića nam se vratilo, nije bilo deca u školi, nadamo se da će već za neki dan da bude ono stanje, nemamo ni sneg, nemamo ni leda, evo sad sam bio na klizalištu, 15 do 20 stepeni su dnevne temperature, večeras najavljuju sneg i mislim da će od četvrta krenuti i škola skijanja i normalno škola klizanja. To su naši najmasovniji programi, pored plivanja koje je vrlo masovno, tako da tu nema toliko razlike od prošle godine, ali sve u svemu zadovoljni smo kako su krenuli i ono što ja pričam da je da deca imaju tu mogućnost da na najbolji mogući način provede svoje slobodno vreme. Grupa mališana različitog uzrasta svakog dana sa trenerima Draganom Zdravkovićem, Miroslavom Đorđević i Markom Dačićem uči osnovne elemente samoodbrane. Ja sam Lazar Vlatković, imam 10 godina. Upisao sam se na ovaj sport zato što služi za samoodbranu, jer hoću da se bavim tome. Ja sam Jovan, imam 9 godina, prezime me Mirsavić i hoću da učestvam u ovom sportu jer me mnogo zanima kakav je to osjećaj učiti karate. Ja se zovem Petar Božilović, imam 10 godina, odabrao sam ovaj sport da naučim nešto novo i zato što mi se sviđa. Đorđević dodaje da su svi programi osmišljeni i da polaznici upoznaju trenere, osnovne elemente sportova i kasnije se odluče za neke od sportskih klubova. To je ono što sam rekao na otvaranju, znači krenuli smo sa 12-13 programa pre 14 godine, sada ima 60 programa, tada nisu postojali bazični sportovi kao što su atletika, judo nije postojao, nije gimnastika postojala, znači klub malo fudbala i drugi različiti sportovi, formiraju se novi ritmičke gimnastike, novi sportski klubovi, plivanje, vaterpolo, tako da je to benefit ove Božićne škole sportova. Mnogo prođe deca, oni upoznaju trenera, za razliku od sajma na sportu u Beogradu, su samo štandovi gde možete da uzmete samo listić, ovde upozna trenera, ode popodne na fudbal pa tamo upozna trenera pa vidi gde ima afiniteta, tako da izabere na kraju, krajeva negde 20 dece posle se upiše u te klube koje su pohađali. Škola samoodbrane organizuje se radnim danima za vreme Božićne škole sportova u Hali Kej od 10 do 11 sati.